Bato, sve ima svoje i će da vidiš. Kako ga lepo uvuče, cako. Pa šta me briga, vi ste privatni stave, šta? Ja mogu da namestim kameru, pa bog. Jebem se ovde. Za pecanje kod mene, razumeš, svako to vreme. I on, imamo kurac da on prijavi, on. A vi možete. Da vidiš kad dođu djeca ovdje da pecaju. A ja ću potpišiti, imate pravo da pecam, to razumete, sve. Odakle će on? Samo njega ne primi, njega mi ne vaniš u pičku. Ako njega primiš... Ne, radi vas, radi svega, neću njega radi mene. On meni kada se mi bacio u brze. Koga bre ti ubacio u brze, kad mi kući spavu u kuću? To tvoje bre, majke moga nadam. Muška mi stoji, čuva, a pištolj registra pod jasom, bre. Kad ću ti dođeš preko mene, ti si lud. Te baci ono, bre. Si čuo, bre? Šta? Gdje si ga baci u bazen? U tvoj taj. Papile. Što im nije dao da se takmiče ovdje. Nego plaćao tamo u Lapovu. Ne, bio je, pa poskaže lapsus, pa jebem ja tu i lapsus, ti si pijačura, pa možda pričaš šta hoćeš. Ježi malko, ne znaš ti koga. Da 10.000 eura, kredicam dođu te da se zakolju za noć i doviđenja. Ako treba. I hvit, samo da idem u sadnog i kažem, aj sa mnom, plaća put, plaćamo, zakoljte ovoga 10.000 eura.